Bravo! Bravo, sine. To je neko drvo koje leži neki drvenarski kao i od tog samo raste vjeručalina jedno drvo i jedno drvo raste. Bravo! A zovu se Bogorodičini sužito drvo. Bogorodičini sužito drvo. I mene voli sad. Kad nisi to Neće bako, držim ga ja, držim ga, neće. Pazi mačku drži babo. Pa neće, držim ga. Neki, šta je? Šta je bilo? Šta je bilo? Maco! Doći, dođi. Tamo gledaj, tamo. Gdje gleda koliko kućeva ima. Evo ovo se snimi. Ej, Bože. Hoće da se igraju sa Bekim. Beki, A Beki neće da ih ujede. gdje je Smiljana? Gdje je Smiljana? Kako se snimi? Beži. Žena ima dera. Ovo je mnogo naš, pa oni su... Jao, Čije su kako ti je patike nekad bila? bila. Milen? Ja sam znao ne. Neće. Čim imam u 10.